Pa evo, ukratko želim prvo se zahvalim agenciji Make It svakako, što je prepoznala kao i članovima žirija na ovoj nagradi. Mi smo, da kažem, prilično često godinama bili nagrađivani razno za naše inovacije i za neke nove stvari. Naša firma je 2000. počela da radi Garmin generalno i među prvima, da kažem, bila pionir GPS tehnologije za široke narodne mase, da kažem, u konzumer delu u Srbiji. I tu smo bili poznati po toj prvoj karti SCG Root, koji dan danas pretpostavljamo da je jedina koja se redovno ažurira, update-uje i ostalo, i mnogi je koriste, čak većina u piratskom obliku na raznim telefonima i tako dalje, a normalno i u našim Garminima. I onda smo iz tih automobila ušli u neke druge sfere, pošto je Garmin, da kažemo, svetski proizvođač broj 1 u sat navu širokih narodnih, da kažem, za širokih potreba, pa onda tu imamo deo koji se bavi nautikom, u kome smo isto poznati jer smo prvi uradili tu kartu Dunava i Save sa određenim objektima na njoj i tako dalje, plovnim putem i ostalo. I onda smo imali taj outdoor segment gde smo uradili topo kartu Srbije i Crne Gore sa nekim lejerima topo, tipa onih naših lepih delova kao što je Tara, kao što je Fruška Gora i ostale. I onda smo sada od pre jedno par godina postali je Garmin prilično jak posto u fitness delu. Fitness deo podrazumeva sve ono što se trudimo da nekako ovaj naporan život i ovo sve što imamo nekako ispraznimo tu energiju. I onda imamo veliki dijapazon uređaja za sam, da kažem, fitness deo koji se zove trčanje, bicikl, planina, šuma, golf i sve ostalo. Tako da smo došli do tog Feniksa za koji smo se nominovali, dobili tu lepu nagradu, koji je nešto sasvim, da kažem, novo i nešto što može da se koristi i za to, i za tu šumu, i za to kretanje u šumi, a ujedno može se baviti dosta profesionalno, jer možete da okupite neke stvari pa da imate i taj heart rate monitor, da pratite puls i sve ostalo. I generalno smo se sad prilično, da kažem, ne možemo da zanemarimo normalno automobilski deo, nautički i ostalo, ali u ovom fitnessu dosta veliki je pomak i tu sve više i više ulažemo u tu, da kažem, neku zdravu priču i neko trošenje tog vremena na nas same i na naše zdravlje. Eto, to je ukratko što se tiče, da kažem, svega ovoga što smo uradili.